Pa ja sam jučer i, evo tu je Mičko, razgovarao sa igračima u vezi Lijadija. Gdje sam rekao da ni jedan igrač, a čak ni ja, ni niko od nas, nije iznad Crvene zvezde. Tako da Lijadija još nije došao. Znači samim time sigurno da ne razmišljam ni za sutrašnju utakmicu, a ni za Partizan. Znači morat će se dobro potruditi da će opet ući u ekipu dok sam ja ovdje. Tako da sam to sigurno i rekao i njima, tako da stojim iza toga. Ja nemam ni jedan problem, samo znam da nejavljanje, odlazak u Ganu, nedolazak, sigurno da ima neki razlog, on će to sigurno reći, ali mi imamo prevažnu utakmicu u sredu za mene i za nas sve prevažnu utakmicu da bi mi razmišljali da li će Adi doći ili neće doći. Tako da, to je neki moj stav, sigurno da će imati tu i klub stav svoj što se tog dijela tiče, ali on će dalje trenirati, bit će sigurno kažen što se tiče kluba, ja tu neću ulaziti u to, ali kod mene će morati jako puno raditi i dokazati da ponovo uđe u ekipu. To je tako. Niti imam problem što se tiče Lijadi, ali sigurno da ovo ponašanje kroz ovih, znači odlaskom za reprezentaciju, nedolazak 3 dana, nije samo nedolazak, nego nejavljanje, znači klubu ili stručnom stožeru ili meni, da sigurno remeti i igrače i mene i cijeli mir. Ovo, ja mislim da imamo dobru atmosferu što se toga dijela tiče, znači remeti. Tako da, to je moj stav, tako da ja od toga neću sigurno odstupiti, tako da ove dve utakmice ne računam na njega, dalje ćemo vidjeti.